Ne, sigurno neće. Zato što nisu ispunjeni zahtjevi. Nema šanse. Zašto? Nema šanse. Zato što ova garnitura mislim da nije spremna da izdrži bojkot. U kom smislu? U smislu da su ljudi se toliko uživeli da predvode parlamentarne stranke i da su došli do vazduha, čitaj, do nekih para, ne za sebe, nego mislim za organizaciju. Dobro, ne može me da se pretače, a da se... Okej, ali kažem... Znači, znate šta su državne pare? To vam je kod droga. Krenete sa malo, krenete sa, nemam pojma, pola grama dnevno, a posle nam trebaju gram, dva, tri dnevno. Znate, ne može, ne idete na 0,3, 0,2. To kad hoćete da se skinete, znači, ali od vlasti, vlast je najveća droga i najteža droga. Tako, ne kažem vlast, nego mislim politika, pozicija, privilegija. Čovek kako stari, smanjuju mu se i nagoni i potrebe za hranom, za pićem, za ženama, ali nagon za priznanjem, nagon za položajem, to se godinama samo povećava. Pa vidite vi ljude u penziji, on želi da bude neki ministar, on želi da bude direktor instituta, on želi da bude, pa čovjek koji ima 70 godina. Znači, on se drži neke privilegije, nekog položaja, nekog priznanja, da čovjek žudi za priznanjem i to se sa godinama ne smanjuje. E, tako vam je i kod političkih partija. Vi jednom kad se zakačite na budžet, teško se da prepustite to, jer vi to prepuštate nekom drugom. Ako nećete, vi doći će neko drugi. I onda to vam je smrtna kazna za političara. Što bi rekao Milan Milenković, kod nas je, kada date ostavku, to vam je kao smrtna kazna. Znači, dali ste ostavku, pogotovo kao moralni čin. Pa vi ste završili. Pogotovo kad ste u opoziciji, pa naći ćete 1000 koji će vas zameniti. Zamislite sada Demokratska stranka da kaže ne, mi ćemo da bojkotujemo. I to kao deo opozicije. Ključu, bravo i doviđenja. Naći će neke druge koje će u ime Demokratske stranke ući u parlament. I to vam je to. Što ne mi, a da pustimo druge. To govori o karakteru opozicionara. Pa dobro, to možda govori i o karakteru, to govori i o taktici. Kada imate neprijatelja, dakle, vi oružje koje vam je dostupno, možete da nabavite, dakle, tako što ćete ga kupiti, tako što ćete dobiti sa strane, tako što ćete ga napraviti i tako što ćete oteti. Dakle, to vam je, a oružje u politici vam je i novac. Dakle, vi trebate da dobijete novac sa strane, vrlo ga je malo trenutno, jer Zapad nema razloga da investira značajnije u prozapadnu opoziciju. Sami, ja ne razumem zašto ne mogu da ga naprave, taj Đilas ako imate stotine miliona, ja ne znam zašto ne investira u svoju organizaciju ili u druge organizacije, nego daje na kašičicu. I treće, da otmete od neprijatelja, po znacima navoda, a to vam je budžetski priliv, i onda oni shvataju te pare iz budžeta, mi ćemo upotrebiti protiv Vučića, jer ako mi ne upotrebimo, uzet će neko drugi koji će biti Vučićev igrač. Znači, dobijate spolja, napravite sami, otmete od neprijatelja. To vam je u ratu način kako se naoružavate. Tako da, ne ispuštaju im se pare iz budžeta, što je najveći prihod ovih stranaka. Kako vidite da je zakon o konverziji zemljišta prošao tako u tišini? Pitanju su milijarde evra od svih građana Srbije koje su otete da bi date bile nekoliko tajkunima. Da. Ajde, nije nekoliko, sad ih je već dosta. Pa mislim, svi ti poslovi se završavaju onako, ajde kažemo, ispod žita. Dobro, ispod žita što se tiče vlasti, što i opozicija. Pa, ne mogu da kažem, znam da su se pojedinci bunili i u mojoj emisiji, budem iskren, u mojoj emisiji su pričali o tome, pravili su se u konferenciju za štampu, znam da je Srđan Milivojević pričao o tome, da su na Srbijan Info takođe pričali o tome. Milenković Kerković isto, posljedno. Da, zašto se to nije diglo na neki drugi nivo, stvarno ne znam, nemam dovoljno informacija, znam da je to Mali odgovorio da mi ovim činom
zaključavamo vrata samoupravljanja, da stavljamo u pogon državni kapital koji je bio mrtav, da će sada to biti, ne znam, priliv koliko i koliko investicija. A sa druge strane, kao što kažete, to je ocenjeno kao pljačka neviđenih razmjera. Šta se tu zapravo dešava? Kažem, opozicija se bavila sobom, opozicija se bavila tehničkim preuzimanjem protesta. Sada su ne samo oni organizacioni, već pokušavaju da budu i politički predvodioci tog protesta. I kada su se bavili time, Vučić je jedan zakon, težak zakon, dao na dnevni red, dok su oni trošili snagu na međusobne zađevice, na afirmisanje sebe kao ja sam lider, ne ti si lider, ne je on je lider, i tako dalje. Vučić je progurao ovaj zakon i to je sada fait accompli. Kako je, tako je. Kako vidite aferu Jovanjica? Još ništa nije rešeno, tri puta veštačeno da je u pitanju droga, u pitanju skank. Sad maltene je sad krenula akcija Pravda za Jovanjicu, čovjek na slobodi, advokat Vladimir Ćukanović. Da, on je na slobodi, a Brkić nije. Još jednom da ono što sam i u prošloj emisiji rekao, eto, Brkić je izašao iz zatvora, ali naravno želimo mu brz oporavak. U kućnom pritvoru je, želimo mu brz oporavak i naravno da se što pre vrati i svom poslu i da se naravno postupak okonča što je pre moguće. To vam je Vučićeva Srbija. To vam je Vučićeva Srbija. Dakle, Jovanjica koliko već dugo traje, znači više nisu meseci, nego godine. Tri godine. Dakle, tri godine. Trajaće još duže. Dokazi su takođe... Sada on tvrdi da su njegovi veštaci utvrdili da je... Čiji veštaci? Veštaci odbrane, da su našli ispod 0,34% THC-a, da je to dozvoljeno, da je to... I naravno on govori da je držao predavanje o organskoj poljoprivredi, da je, ne znam, hteo da otvara pogone i na Kosovo i Metohiji, da je zato imao i podršku crkve i tako dalje i tako dalje. Znate šta, to je kad je... Lepa priča. Kad je... Ma naravno. Patriotizam je najbolja zaveza iza koje možete da radite šta god želite. Dakle, samo se obavijete srpskom zastavom, ordenom crkve, spomenete Hilandar, još ako ste i socijalno aktivni pa kažete ja dajem i sirotinji ko Al Capone, razumete, pa vi ste završili posao. To vam je nova elita, znate. Tako da će opet moći, ne znam, neki koji voze tamo neke McLarene, opet će moći da divljaju po Beogradu, neki koji voze one Lamborghini ili šta već, opet će moći da skreću na crveno i preko pune linije, opet ćete moći da budete optuženi da ste narkodilera, da budete medijska zvezda. Ja vam kažem, mene ne bi čudilo da u toku procesa Koluvija bude na listi SNS-a, na gradskoj listi SNS-a, da bude i kandidat, jeli, i da ih kasnije ima politički imunitet. Jer ovde kada se bavite politikom, dakle, sudije gledaju na vas drugačije, sistem na vas gleda drugačije. To vam je, evo, upad u RTS, evo, sami pada na pamet, upad u RTS. 2000, koja je to bilo, 19. godine, kad je Boško, u stvari kada su ovi upali sa motornom testerom, Boško je prvi upao. Vi imate tamo Zorana Lutovca koji je isto upao, ako se sećam. Znači, žandarmerija je onako divljački... Ljudi ne znaju Zorana Lutovca. Ali, on je bio tada građanin. On nije imao Demokratska stranka je bila vanparlamentarna stranka. Dakle, nije imao poslanički imunitet. Njemu se ništa nije desilo, a bilo je unutra. A građani koji su bili unutra su bili ili izbačeni grubo, ili su bili prebijeni, ili su bili privedeni. Zašto? Zato što je Zoran Lutovac, nemam ništa protiv njega, ja sam ga još i podržao u tom obračunu sa drugim strujama, ali vam kažem kako se ljudi ponašaju. Ako ste predsednik neke stranke, ako ste predsednik nekog pokreta, drugačije i sistem, i sudije, i tužilaštvo gledaju na vas.
Tako da, ono, samo ako se bavite nekim, to je poziv svim kriminalcima, bavite se politikom i drugačije ćete proći u sudskom procesu, što je za društvo i za